Gospodin Tomić, još jedan četvrtak. Ja ću sad pokušati malo drugačije da vam ovo kažem. Ja znam šta mislite, ali ću reći nešto što će možda biti suprotno od vaše životne i fudbalske filozofije, a to je da u nedelju možda igramo matematički odlučujuću utakmicu. Da, pa dobro, odlučujuće utakmice u jednom prvenstvu uvek ih ima dosta, ali ova utakmica može nešto da znači i ne mora. Zašto? Zato što u istoriji jednog kluba postoje mnogo godina koje su iza ostale i mnogo vremena koje je ispred nas. Mi, suština stvari je ovo jedno lepo pitanje i baš onako fino postavljeno u pravom trenutku. Tako da hoću da kažem da suština stvari je treba biti pozitivan, treba razmišljati, treba dobro raditi, treba razmišljati od utakmice do utakmice, završiti ovaj šampionat bez velikih emocija. Mislim da smo napravili jednu lepu fantastičnu stvar u ovoj godini, da smo dobro radili, da smo dobro igrali tamo gde smo mogli da igramo i da se nadigramo. Pružali smo čak i izvanredne partije, davali dosta golova i to je nešto što je lepo i što o čemu treba razgovarati. Naravno da ove druge stvari koje nisu nadležnosti naši, nisu u mogućnosti, ja ne želim niti da pričam niti da razgovaram, a mnogo me opterećuju, da jednostavno mnogo misli i mnogo razmišljanja na toj strani. Tako da kažem da ekipa zajedno sa nama dosta toga na lepoga napravila. Naravno, ova utakmica je važna u smislu da je treba takmičarski najbolje moguće odraditi i mi ćemo to i pokušati da uradimo. Sad, vi ste lepo rekli, dobro se radilo, mnogo toga urađeno dobrog i svi smo nekako očekivali da to u normalnoj zemlji, u normalnim fudbalskim relacijama da i pravi rezultat. To je taj problem koji nekako nosimo kao džak cementa na leđima i to je ono što nas muči iz utakmice u utakmicu. Ovde prisustvuju malo času bili vaše kolege, poznati treneri iz Beograda i čuo sam ih kako njihov utisak da je sve ovde dobro. Međutim, očigledno da u fudbalskoj Srbiji dobro ne može do cilja. Da, ima mnogo stvari o kojima čovjek može razmišljati. Ja opet kažem, čini mi se da smo napravili jednu finu stvar i naravno da uvek emocije, na kraju emotivan treba da bude navijač i on ima pravo da bude, može da bude i čak i novinar. Čak. Čak i novinar, tako je. Jer ima dušu i novinar. Naravno, ja sam kao trener treba budem apsolutno realan. Mislim da sam realan čovjek i kad kažem da smo dosta toga lepog napravili. Naravno, da suština stvari je kontinuitet nečega što treba nastaviti raditi. Da li je to sa istim ljudima, strukom, nebitno. Mislim da je Pirot, radnički Pirot, željan tih dobrih rezultata i igranja u višem rangu takmičenja, možda i ta povećana emocija na taj način i sve ove stvari koje su nam se naravno dešavale, o kojima ja ne želim da pričam ovog trenutka, jer želim da nosim sa sobom pozitivnost, očekujem i volim uvek utakmicu i volim da se nadigrava ekipa i da se takmiči i da u takvom takmičenju pravite ili pravite ili ne pravite rezultat pa da znate gde ste. To je suština stvari. Voleo bih, kažem, da naravno Radnički bude klub koji će izaći iz ovog ranga takmičenja. Trener je i stručnjak, i pedagog, i psiholog, i roditelj, sve u isto vreme. Koliko ste mogli sa one pedagoške i psihološke strane da vratite ove momke koji mi deluju? Užasno teško. Užasno, Nenade, znam šta me pitaš, meni je užasno teško da dovršim ovu polusezonu. Ne zbog toga što je teško raditi, ne. Naprotiv, ja sam zadovoljan i srećan kad dolazim u ovoj grupaciji igrača, ali to je sa tolikom nervozom, sa tolikom nabijenošću nekakve negativne energije u našim igračima je prisutno, da zaista je teško i zameriti kad sad evo na ovakvom treningu i neke stvari ne odrade. Jednostavno čovjek mora da ih pusti, da oni te svoje ventile negde poizbacuju, da ne ostanu u njima i da koliko sutra budu spremni da odigraju, odnosno da završe ovo takmičenje na najbolji mogući način. Bez obzira što na različite načine komentarišemo ovu našu fudbalsku muku, tako je zovem, ubeđen sam da isto mislimo i vi. Naravno, ja
mislim da ovakav fudbal i ovako takmičenje u fudbalskoj Srbiji, ja to hoću da kažem na glas, nikome ne može da donese boljitak. Ovakav fudbal u Srbiji niti hoće gledaoci da gledaju, niti je on interesantan igračima za napredanje, najmanje nama trenerima, mislim da ni vama novinarima, nikome ovakav fudbal apsolutno ne odgovara, on ne donosi boljitak nikome i mislim da ovakav način ponašanja, vođenja dovodi fudbal u poziciju da polagano umire u Srbiji. Sa strahom čekamo nedelju, ne znam kako je, vi ste čovjek koji pokušava drugačije, ali evo, da budem iskren, sa strepnjom i strahom čekamo nedelju i što se domaćinstva njihovog tiče i tehničkih nekih stvari koje se tiču nas i našeg dela posla, naravno sudije i svega, aman dokle više. Ja neću da budem negativan, ja očekujem uvek sa radošću utakmicu, onog trenutka budem baš osetio da je prevelika ta muka, onda ću izaći iz ovog fudbala. Imam nekad, uvek negde neka nada u meni postoji da može da ima toga fudbalskog, na kraju ako toga nema, onda ovo sve bespredmetna ova cela priča. Voleo bih da odem tamo i da možemo da igramo i da odigramo na najbolji mogući način, jer fudbal pre svega kao igra to zaslužuje i to i moramo podariti, a mi moramo ostati opet onako što kažu pozitivni i izvući poslednji atom energije i snage, i naravno moja energija mora biti takođe prenta prema igračima i na igrače i na tim u celini, da završimo šampionat onako kako smo do sada radili, da radimo fudbalski, a ove druge stvari, još jednom kažem, na koje ne može čovjek da utiče. Što kažem? Ono što vam iskreno, osim zdravlja, želim, to je da se u nedelju posle utakmice na ovakav način ponovo vidimo i budemo zadovoljni. Hvala vam puno. Hvala.